Dojave o postavljenim bombama postale su gotovo svakodnevice u Srbiji, a ovo je do sada najmasovniji primer. Školske ustanove i javni objekti u Beogradu su posljednjih meseci bili meta lažnih dojava o postavljenim bombama. Samo tokom jučerašnjih dana prijave su stigle na više od 100 lokacija, najviše u osnovnim i srednjim školama. Policijska istraga je i dalje u toku, a do sada nije objavljeno ko bi mogao da stoji iza ovog krivičnog dela. To će biti naša tema dana. Ono što je nas zanimalo je kako u takvoj situaciji treba da se ponašaju zaposleni u ustanovama u kojima stignu dojave, kako izgleda protokol provere objekata i škola u kojima u tom trenutku boravi veliki broj dece. Gost 150 minuta je Veljko Mijailović, predsjednik Policijskog sindikata Srbije. Gospodine Mijailoviću, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našao. Hajde da počnemo od onog banalnog primjera, odnosno pitanja, kako se proverava bezbednost objekta? Pa zato što zavisnosti u kom objektu je izvršena najava ili dojava da se nalazi nekakva eksplozivna naprava, područna policijska stanica bi trebala da angažuje ljude koji će dođu na lice mesta i da izvrše bezbednu evakuaciju do dolaska protiv diverzione jedinice iz okvira policijske brigade i vodiča službenih pasa koji će posle najpre u prvoj fazi izvršiti vizuelni pregled objekta, opet pominje nakon evakuacije svih ljudi iz objekta, što sad zavisi vremenski opet o kakvom se objektu radi. Ako se radi o, recimo, o avionu konkretno, onda će u toj kontradiverzionoj aktivnosti učestvovati svakako i specijalna antiteroristička jedinica koja je posebno osposobljena i bez njene pomoći takav pregled i takva zaštita ne bi mogla da se izvrši. Svjedoci smo situacija koje smo gledali u filmovima, a to je da kada se desi ovakva situacija, odnosno kada neko prijavi bombu negdje i neko kaže samo bez panike, neko obično počne da vrišti i desi se upravo suprotno od onoga. Kakva su vaše iskustva sa terena? Da li se pravi panika, da li i kako se postupa u slučaju da nastane panika i kako se zapravo postupa da ne dođe do trenutka kada nastaje panika? Pa ono što sad imamo na terenu i situacije iz ovih prethodnih, nažalost, nemilih dojava i događaja, nikakve panike nije bilo, zato što se sama evakuacija upodobljava. Znači, ako se radi o mlađem uzrastu, pogotovo u manjoj deci, onda se ona svakako neće imati na takav način. Svaki objekat ima određeni elaborat za bezbednost i za situacije evakuacije u svim tim takvim situacijama. Deca se potpuno bezbedno evakuišu i bez bilo kakve vrste panike. Kad se radi o nekim starijim generacijama, opet kažem, zavisi od veličine objekta, jer objekat može da vrši evakuaciju, može da se vrši evakuacija od 15 minuta do 2 časa. Sve zavisi, a imate i ljude koji ne mogu da čuju baš da je evakuacija u toku, pa smo imali situacije da pripadnici policije prilikom pregleda tih objekata nalaze lica i u toaletima i u nekim drugim delovima, recimo konkretno tržnih centara i tako dalje. Znači, mora se maksimalno obratiti pažnja, pogotovo na mnogo znači taj logistički deo koji bi nam pružila odgovorna lica ili zadužena lica za bezbednost u svim tim objektima, koji bi trebali da prođu određenu vrstu obuke, gde bi trebalo, verovatno u svakom objektu, pogotovo imamo sad iskustva i o čemu se radi, da se javno, jasno istaknu i na vidna mesta istaknu svi ti planovi evakuacije ili šta u takvom slučaju treba da se radi. Svakako treba da se poboljša i tehnologija. Mislim da tehnika pristupa rešavanja tih problema mora svakako da ide ka modernizaciji. Mi sad imamo neke uređaje u ministarstvu koji svakako odgovaraju ovoj situaciji, ali oni se svakodnevno, što bi rekli, trebaju updateovati, svakodnevno se treba pratiti šta se dešava u svetu iz oblasti napredovanja tih uređaja koji bi u svakom slučaju imali za cilj da spreče eksploziju, da je na vreme otkriju i da ne dođe do nikakvih gubitaka života ni veće materijalne štete. Ako predlažete, pošto u proteklih 48 sati najviše su zapravo bili pogođeni školski objekti, mi smo izvukli izjavu ministra Ružića, gospodina Ružića, tamo gde je situacija bezbedna, deca će neposredno pohađati nastavu, a tamo gde još nisu pregledane škole ili objekti, roditelji će blagovremeno biti obavešteni od strane odeljenskih starešina i da će nastava se obavljati na daljinu, izjavio je za jutarnji program Prve televizije ministar prosvete Branko Ružić u vezi sa lažnim dojavama o bombama u osnovnim i srednjim školama. U 100% slučaja pregledanih škola radi se o lažnim dojavama i mislim da je to ono što je najvažnije sa aspekta bezbednosti dece. Dakle, mi sa tim stvarima
prosto nismo u poziciji da se igramo ni kao država, ni kao ministarstvo, ni kao vlada Republike Srbije. Mislim da ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležna službe zaista rade svoj posao fenomenalno. Čija je ovo ideja? O čemu se tu zaista radi, ja ne znam, ali je tragedija da su žrtve u stvari naši najmlađi, dakle, budućnost ove zemlje. Imali smo situaciju krajem aprila meseca da su srednje škole bile na udaru, krajem prošle nedelje studentski domovi, juče 97 osnovnih škola i nekoliko srednjih škola. Očigledno je da je želja da se izazove panika, da se vodi neka vrsta psihološkog rata, da se rade neke subverzivne delatnosti, jer protiv diverzivnih ekipa objektivno nema toliko i očigledno se ide na iznurivanje svih resursa. Ali ono što je sigurno, to je da moramo da se izborimo i sa ovim izazovom. Što se tiče modela nastave, to ste pitali, naravno da ćemo se prilagođavati. U takvoj smo situaciji, tamo gde je situacija bezbedna, deca će ići na pohađajuće nastavu neposredno, tamo gde još uvek nisu pregledane sve škole ili objekti, bit će blagovremeno obaveštovani roditelji od strane odeljenskih starešina ili razrednih starešina, da će se nastava obavljati na daljinu. Najvažnije je da ovu godinu, kao i prethodne dve, privedemo kraju na regularan način. Na koji način će biti nadoknađivano? Dakle, ovaj jučerašnji dan... Upravo to, ima izgubljenih časova, da. Ovaj jučerašnji dan neće, dakle, izazvati da se uvede rad na subota, ali je svakako potrebno da se nadoknade bilo sažimanjem gradiva, bilo produženjem nastave ili na neki drugi način. Tu autonomiju svakako imaju direktori koji taj model mogu da opredele u skladu sa, naravno, dozvolom školskih uprava. Nastavljamo razgovor u studiju. Oprostite, gospodine Mijailoviću, čuli ste sad, ono što mene zanima je da li postoji neka posebna vrsta, poseban način evakuacije kada su škole u pitanju, kada su deca u pitanju. Da li se postupa drugačije? Pa svakako se postupa drugačije da kod dece se ne zove nikakav vid panike. Ono što se tiče samih procedura, svaka ustanova bi trebala da ima elaborat o postupanju u takvim situacijama, i to je opšte poznato odgovornim licima u takvim ustanovama, gde policija možda izvrši određene vrste asistencije ukoliko je to neophodno, ali za sada zaista to ide po planu i bez ikakvih problema. Ono što vas najviše zanima jeste da u stvari panike nikakve nema. Da. Znači, mi se maksimalno i trudimo i kao društvo i kao pripadnici policije da do toga nikako ne dođe, pogotovo kod tih najmlađih naraštaja. Ovi stari naraštaji, kad je reč o srednjim školama, o drugim obrazovnim ustanovama fakultetskog tipa, znači oni su ljudi već potpuno svesni i mislim da samo ne smemo da se opuštamo u ovakvim situacijama. Ono što je tu važno, policija na svaku tu dojavu reaguje potpuno profesionalno i maksimalno ozbiljno, bez bilo kakve relativizacije tih situacija, i to je najvažnije. Ono što je vrlo važno, potrebna asistencija građana, pomoć građana u takvim situacijama, upravo da se pomogne ako postoje neki uslovi da može da se pomogne policiji, da se pomogne. Policija daje svoj maksimum i mislim da smo za sad odgovorili na sve te zadatke i da građani mogu da budu spokojni. Koliko inače traje? Da li može uopšte da se kaže? Da li postoji neko generalno vreme trajanja kada je inspekcija nekog objekta u pitanju gde je prijavljena bomba? Pa zavisi opet od veličine objekta. Znači, ono što je vrlo važno, rekao sam na početku, najpre se radi vizuelni pregled, dolaze vodiči službenih pasa, postoje i drugi uređaj koje policija angažuje u otkrivanju eksplozivnih naprava ili nekih drugih naprava. Najteži oblik tih naprava su improvizovane naprave, ne znamo kako one reaguju. Imate naprave koje mogu da reaguju na smanjenje toplote, pa ako vi pokušate da je zamrznete, ona će da se aktivira. Pa imate naprave koje reaguju na smanjenje, na opadanje signala telefonskog, jel? Pa ona, ukoliko vi uključite deblokator telefona, pa padne signal, pa ona može tako da se aktivira. Znači, postoje tu i rengenski pokretni rengenski uređaj, postoje i ove teleskopske ruke i tako dalje. Znači, milion stvari koje policija koristi. Ono što je samo važno... Morate iskoristiti tog trenutka. Jeste. Znači, ono što je važno, recimo, evo primjera radi, vi imate primjer kako Izraelci rešavaju takve probleme, pogotovo kad su u pitanju avioni. Znači, njihova kontradiverzivna zaštita izvrši pregled aviona i putnika i prtljaga, i kad taj avion poleti,
Znači, i može neko da javi da je podmetnuta bomba u taj avion se neće vratiti na pistu, on nastavlja dalje ka svojoj destinaciji. Znači, mi bi isto trebali da uvedemo neke vrste preventivnih mera, pogotovo da se izvrši obuka u školskim ustanovama, odgovornih ljudi, odnosno obezbeđenja u velikim tržnim centrima. Ta obuka nije ni jeftina i ne traje kratko, ali bar one elementarne stvari da se nauče. Mi smo nekad u školama imali obranu i zaštitu, ne znam kako se to sazvalo. Mi smo taj koncept potpuno napustili, gde bi na taj način mogli da izvršimo edukaciju dece i omladine i nekih drugih segmenta u društvu. Spomenuli ste na kraju krajeva pre nekih 5 minuta, spomenuli ste da bi trebalo na javnim mestima da stoji neka vrsta upozorenja kako postupati u takvim situacijama. Ja se sećam da su nekada pre bombardovanja doduše stajale vrlo jasno istaknute kako zvuči sirena za vazdušni napad, kako zvuči sirena za atomski napad itd. Tih tabli je zapravo sve manje i manje. Da li bi postavljanje takvih vrsta tabli unelo dodatno nemir među građane, da se postavljaju sada u ovom trenutku? Pa ja mislim da bi sad za ovaj trenutak, ali znate što je nama najvažnije? Nama je najvažnije da se ta procedura izvede potpuno efikasno i bezbedno. To je nama najvažnije. Ako će u prilog tome ići čak i neka zvučna signalizacija ili možda neke oznake ili neke pokretne table za takve situacije, ne vidim zašto bi to kod nekoga izazvalo paniku. Ako će se postići efikasnost i ako će se zaštititi i životi i imovina ljudi. To je nama prioritet. E sad vi imate i druge situacije. Recimo, te sve stvari bi trebalo da predviđaju te nekakvi elaborati koje bi oni kao objekti ili kao tržni centri ili kao školske ustanove morali da poseduju. E sad oni mogu da se aneksiraju. Znači, može dodatno u skladu sa novonastalim situacijama da se izvrši aneksiranje tih elaborata i da se na nivou tih ustanova napravi nekakav odbor pa da će doći ljudi kompetentni iz oblasti bezbednosti pa dati te neke prve impute šta bi to sad u nekom narednom periodu trebalo da uradi, da se naprave neke nove procedure koje će opet za cilj imati i bolju evakuaciju i da nam bezbednost bude nešto više u nivou. I ajte da se osvrnemo za kraj. I sam ministar Ružić je rekao da je u pitanju pokušaj iznurivanja institucija, naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova pre svega, s obzirom na broj zaposlenih u, ajde da kažemo, kontradiverzionalnim jedinicama. Preko 100 poziva smo imali samo kada su školske ustanove u pitanju, a onda su tu prethodnih dana bili i Beogradski zoološki vrt i tržni centri itd. Da li imamo dovoljno ljudi koji mogu da obrade sve ove informacije? Kako se određuju prioriteti? Pa svakako jeste posljedica, jer se tu troše zaista resursi mnogo. Mi imamo određeni broj ljudi koji je obučen za kontradiverzionu zaštitu i mislim da je Ministarstvo unutrašnjih poslova na vreme odreagovalo na ovu pojavu. Znate šta, mi imamo i bezbednosno informativnu agenciju koja je svakako imala određene vrste podataka i informacija da će do ovoga doći. I Ministarstvo se potpuno prilagodilo toj situaciji, tako da mi sad bez ikakvih problema, da li nam trebaju novi ljudi, novi resursi, da se ulažu u opremu, da se malo više povede računa o tim ljudima koji rade tu kontradiverzionu zaštitu. Znate, ali oni mogu samo jedan put da pogreše. Mislim da i taj beneficirani rad koji oni imaju je mali. Oni bi trebali zaista kao i drugim segmentima u društvu, pošto rade iste poslove, da imaju adekvatne beneficije. I zaista je to odgovoran posao i vrlo rizičan. I svakako će se raditi na upređenju kontradiverzionalne zaštite, a i na omasovljenju. Tako da će verovatno u narednom periodu biti povećan broj ljudi koji će se baviti tim poslom. Gledat ćemo kakva je situacija. A što se tiče konkretno ovog momenta, mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova možda odgovori na sve zadatke koji se u ovom momentu postavljaju pred nas. Drugim rečima, samo u pitanju naše strpljenje. Tako je. Sigurnost nije upitna. Tako je. Sigurnost nije upitna. Molim građane za razumevanje i da budu od pomoći svojoj policiji. Gospodine Mijailoviću, hvala vam najlepše na vremenu koje ste izdvojili za gledalce 150 minuta. Hvala vam.